Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL, danas ćemo igrati parkour. Ljudi, ja se nalazim u jednoj vrlo čudnoj sobi, pogledajte od čega je napravljen pod, od lišća, znači neverica, mnogo je čudno. Ljudi, ovdje su pravila od ove mape, bit će jako zabavno. Pre nego što krenemo da čitamo pravila, želim da vam kažem da ćete imati link u opisu videa od ove mape. Ako bude neko htio malo da igra parkour, lepo skine mapu, ubaci u Minecraft svet i cepa. Ljudi, ajmo da krenemo na pravilnik, da vidimo ovdje šta piše. Dobro došli, hvala. Idemo dalje, pravila, koristi Game Mode C. Ok, samo da vidim, ja to već koristim, znači da mogu da letim. Game Mode C, to vam je isto kao Game Mode 1. Idemo dalje, nemoj da uništavaš blokove, dobro. Igraj na mirno, čekaj, ok, to je već podešeno. Zabavi se, dobro, hvala što igraš. Ok. Ako padneš, samo poleti i vrati se nazad. Znači ako padnemo negdje, samo poletimo i vratimo se nazad. I to je to. Idemo ljudi, ajmo da vidimo šta nas čeka na ovoj mapi. Ok, go up. Ovdje, idemo gore. Opa, sad samo da vidim na koju stranu. Stani, na ovu vamo stranu. Ne, konji, hoćete sa mnom da igrate parkour? Neće konji, boli ih uvo. Gle mene kaki sam. Ljudi, idemo dalje. Krećemo, znači ovdje idemo, stajemo da preskočimo na ovo drugo drvo. Uspjeli smo. Prvo po muško, ok. Brate, kako ovo da preskočim, čekaj. Ovdje mora zalet veliki. Opa! Omaših. O bože. Čekaj, vrati se nazad, Serbijane. Čekaj, možda je bolje odavde negdje. Čekaj, možda mogu odavde. Op! Ne bre! Skoči čoveče. Jo, koliko sam loš u parkouru. Pa nemate pojma bre. Ne volim da igram parkour. Ali eto, nisam ga snimao odavno. Pa ja rekao, ajde malo parkour ovo ono. Opa! Tako je bre! Kao ja ne znam brate. Vidiš da znam čoveče. Idemo dalje. Šta je ovo? Checkpoint! Ole! Super brate, prešli smo prvi nivo. Idemo dalje ljudi moji. Opa! Šta je ovo čovječe? Stubići! Sine, ovo će biti rizično. Treba da skočimo na onaj drugi stub. Opa! Dobar. Ovo nisam očekivao da ću da preskočim, ali dobro je. Gde ste krave, ovce? Šta je ovo, krava, konji? Ima čega hoćeš. Ja igram ovdje parkour, oni se zezaju dole po travi. Idemo ljudi moji, ajmo skok. Opa! Ne! Čekaj, gdje sam bio? Ovdje. Idemo ponovo. Opa! Tako je bre, čoveče, kao ja ne znam. Gle kako igram, brate. Dobro igram, čoveče. Op! Dobar. Čekaj, stojim na stubu. Da vidim kako izgledam. Što sam lep. Idemo dalje. Ajmo sad. Ovo je checkpoint 2. Čekaj, šta je sa mišom sad, čoveče, ovdje je checkpoint. Idemo. Opa! Tako je, sinovac, tako je, Serbijane. Čekaj malo da slavimo. Džuskavac! Šalim se malo ljudi. Silazi dole. Stani bre, sa koje sam strane ja došao? S ove. Nemam pojma, pogubio sam se ljudima. Opa! Dobar. Čekaj. Vidi leda. Ajmo. Idemo led. Opa! Brate. Ovo će biti jako teško. Nemam pojma da li ću da uspem. Ajmo. Opa! Op! Nemam pojma da li sam imao sreće ili znanja. Ne znam šta se desilo, ali uglavnom sam prešao. Idemo dalje ljudi moji. Evo, opet leda. Opa! Dobar. Ovaj led je ekstra zato što pomaže što se tiče brzine. Znači, možete više i dalje skočiti. Tako je bre. Checkpoint. Yeah! Yeah, baby. Gle, koliko smo prešli čoveče. Za ovako kratko vreme, ovo sam sve prešao. Brate, ova mapa uopšte neće da bude mala. Idemo! Opa, Đurđo. Tako je bre, Serbijane. Sad. Da vidimo ovo, sine moj. Čekaj, kako da skočim na ovo? Ajmo odavde da probamo prvo. Opa! Tako je! Skoči! Ne! Čekaj. Ponovo, sine moj. Izgleda da može ovo. Samo sekund. Opa! Negdje sam pogrešio samo. Ne! Čekaj, samo treba naiđem onda, brate. Držim ja shift, ali neće nešto. Ne, odavde. Tako. Ne, skoči Serbijane. Zamisli da je lava dole, pa ja bi poginuo jedno 300 puta. Opa! Tako je. Skoči! Tako je bre, sine, bravo, džuskavac. Ti ćeš mene da zezaš. Prokleta merdevino.
Idemo dalje. Šta je ovo, brate? Kako ovdje da naskočim, brate? Ovo će biti ekstremno teško, nemam pojma gdje da idem. Čekaj, ajmo odavde da probamo. Opa! Ne. Ovo je suviše kratko. Čekaj, moramo odavde izgledati. Odi vamo. Stani na ćoše, Serbijane. Srce moje! Tako je. Brate, preznoj ih se. Kakva mapa? Mislim, mapa uopšte nije teška, ali za mene je teška, zato što ja ne igram parkour uopšte. Idemo. Ponekad igram, ono, uđem na server, malo se iznerviram i odmah izađem. Eto, toliko ja igram parkour. Idemo, ljudi moji, da vidimo kako ovdje da naskočimo. Op! Tako je, bre. Checkpoint! Checkpoint! Tako je. Brate, pogledaj ova zemlja što usporava, gledaj ovo. Ovdje ćemo spori biti. Ajmo, ajmo! Tako je, bre. Šta je ovo? Je li ovo kraj? Šta kraj, gledaj, ima, brate, koliko još ima. Dobro je, uspjeli smo da pređemo preko one zemlje. Pogledaj koliko zemlje je sad. Čekaj. Ajmo. Dole moramo skočiti. Tako je, bre. Jao, ljudi, pa postaću parkour majstor, čovječe, kao Sky. Idemo, ljudi moji. Op! Jaj, ne, malo je falilo. Malo je falilo. Idemo ponovo. Op! Pa skoči malo jače, brate, za naše navijače. Idemo. Ajmo, čekaj. Idemo, Serbijane. Op! Tako je, bre. Čoveče, šta je ovo za mene? Ovo mači kaše, bre. Čekaj, idemo. I ovdje imamo checkpoint. Op! Ovo će biti teško. Zato što imamo ovdje ovu zemlju prokletu, koja jako usporava, a razdaljina je velika, tako da imat ćemo velike probleme. Op! Pa ovdje ne može, čovječe. Ne može. Čekaj, probamo ovako. Na ćoše stanemo. Okej. Idemo! Ne, čekaj. Ajmo da probamo još koji put. Stani ovdje. Tako. Idemo. Op! Pa skoči, čoveče. Koji ti klinac, čoveče? Ajde, stani. Op! Pa skoči, čoveče. Kakav ludak, stani. Ne mogu da skočim, čoveče. Op! Tako je, bre. Pa to ti kažem, prokleta zemljo. Ljudi, da vidimo šta je ovo. Checkpoint. Okej. Juvin! Pobedili smo! Prešli smo parkour mapu. Brate, ovo je bilo lako. Iskreno, nije neka parkour mapa. Čim sam je ja završio ovako lako. Čekaj da vidim šta ima ovdje. Ovdje imamo jedno dugmence. Okej, teleport. Šta piše ovdje? Okej. Dobro. Ovo ako igramo sa nekim drugom, ali ja igram sam. Okej, uzet ćemo neke stvarčice. Idemo na teleporting da vidimo šta je ovo. Što je lepo, šta je ovo? Diskać, brate. Opa, čekaj, pašću dole. Šta da radim s ovim jabukama, čovječe? Šta je, bre, ovo? Beži dole, bre. Begaj dole, idi posadi se. Ljudi, prešli smo parkour mapu za jako kratko vreme. Nije teška mapa. Ko bude hteo da igra ovu mapu, imat će link u opisu videa, to sam već rekao. Znači, ako budete igrali ovu mapu, napišite dole za koliko ste vi prešli, da li vam je teška i tako to. Kakva je mapa? Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!